Pazi auto, koči. Či polako. Kovačalo. Znači, pustit ću vam stari snimak kad sam prvi put, čoveče, seo u auto kad sam prvi put nešto vozio. Naravno, sa ovome putera vidjet ćete stari snimak, čoveče, kad sam prvi put imao osjećaj za vožnju, bukvalno. Naravno, zamolim vas da zapratite YouTube, to mi puno znači da pređem tih 1000 subova. A i ono, mogli smo da se sudarimo, neću mnogo da pričam, ostanite do kraja, previše zanimljivo. Ljudi moji, evo vidite u nasu šta piše, znači ja prvi put vozim auto, tu sve moj brat, pozdaj se. Dobro. I naravno moj kolega tu je malo iskusniji od njega, on je inače početnik, pošto on nije siguran, ovdje je malo, koliko već voziš dugo? 3 godine. Već 3 godine, ono, ajde, pusti smo. Inače smo mi kod nam slibi tamo, da vidi da smo nalazi. Znači tamo idemo u propast, to se kaže, šalim se, naravno vozit ćemo polako, ja ovo prvi put radim. Iskreno ljudi moji, strah me ovo, jer prvi put vozim kola, znači ono, u kolama nisam ni razmišljao da ću da položim i tako nešto, jer mi je dosta i rano i dosta novca tu treba, nešto je kasno, ali nebitno to, jer sam uložio u opremu da vama do kvaliteta da dođemo koji smo sad i došli. Naravno ovdje nije kraj, bit će o kvalitetu još, a mi da ne dužimo, ajde. Znači, ćeš nešto da vam kažeš što je bitno oko toliko vožnjeni? Pa pritisneš kvačilo, kočnicu, Dobro. Startuješ motor i pališ. Prilikom kretanja ubaciš kvačilo i pritisneš kvačilo, ubaciš u prvu, kako pušaš kvačilo, tako dodaješ gas i krećeš, posle sve lagano. Znači ništa ono teško? Ništa teško. Inače se... Prvo što treba da namesti što ti je sedište, da li ti odgovara. Da, sediš ti mi ovdje dobro. Mislim da malo plisi. Levi, desni retrizor, da ti odgovara. Dobro, srednji povedem. Dobro, taj ne može srednji. Dobro. Drugi pas. Većemo ljudi moji, pošto ovo prvi put. Sad da ću pali kors. Paće. Ljudi moji, znači ima problem sa korsom, nešto sobe pali, a dobro. Znači kvačilo, kočnica, to ti gas. Dobro, ovo je ti gas, ovo je... Kočnica. Sredinu, ovo je kvačilo. Levo ti kvačilo. Pritisni kvačilo i kočnicu isto vrijeme. Pritisni kvačilo. I kvačilo do kraja. To ti košnica. To pritisni. Dobro, ti si rekao kočnicu da pritisnim isto. Pa i kvačilo i kočnicu isto vrijeme. I da palim. Da. Tako. Daj kontakt. Tako. I vergli malo duže. Pali. Dobro, pusti. Gas sad, malo, dodaj gas. Neka, pusti ga malo, nek radi. Dobro, sad pusti ručnu. Ja sam se ustražio i sad kad odem ovako. Pritisni kvačilo i kočnicu. Polako. Pritisni slobodno. Prvo kočnicu. Prvo kvačilo pa kočnicu. Do kraja. I jedno i drugo do kraja. Ubaci u prvu. Povučeš ka tebi menjač i ubaciš u prvu. Ubaci u prvu. Ovo budeš ovako. Stani, pusti. Znači, do tebe i u prvu. Da. Ajde. Znači, do tebe. Povučeš menjač do tebe. Ovako, do tebe. To ti iskreći. Nema veze. Ajde, pusti kušnicu. Ručnu. Čekaj. Pusti mu ručnu. Eto, ajde. Ajde, polako, dodaj gas. Pusti kočnicu, stavi nogu na gas. Kako daješ gas? Ne, malo gas. Ne morate to. I kvačimo to. Dodaj gas, pusti pomalo kvačilo. Puštaj ga polako. Ajde, pusti polako. Dodaj gas. Pusti kvačilo, ajde. Pusti ga. Upresni mi. Ajde, gas. Dobre. To je treća tebe. Nisi mu lepo bačio. Ja sam lepo rekao da je treća. Pali. Ti kažeš mi ulazi. Baci mu lepo. Pritisni kvačilo. Kvačilo pritisni. Ajde. Polako pušti kvačilo. Dodaj gas. To, polako. Samo polako, ne paniči. Pusti gas, kočnice malo. Polako sam, tako ga vozi. Polako. Ne moraš gas uopšte, pusti kvačilo skroz slobodno. Samo na kočnicu malo.
Ajde sad, motaj pun. Ćemo levo? Levo. Gdje ćeš to? Motaj. Ispod, da. Polako sam. I sad samo pravo. Održe. Ajde. Ajde, pritisni gas. Kvačilo i drugo. Pritisni gas, gleda ispred sebe, pritisni kvačilo. Pritisni kvačilo. Sad pusti. Gas. Polako, nemoj da žuriš. Jo, brate, ovo prvi put. Inače nije ovo ništa teško, ali kad imate profesionalca koji vozi 4 godine, evo sad smo mogli da odemo. Izbegni rupu. E, tako. Sad ga Vidi desno. Desni? Da. Pazi auto, koči. Čuj polako. Kvačalo. Nego, ono. Dobro, pritisnu kočicu. Znači kad kočiš mora da pritisneš i kvačilo. Aha. Kvačilo i kočicu isto vreme, iz drugi ubacuješ ga u prvu i to ti to. Isto vremena. Ja. Ajde. Pali ga. Pritisni kvačilo. Kvačilo I pritisni. košnicu. I kočnicu isto vreme. Ne moraš jako košnicu, onako blago, košnicu. Blago i ono. Dobro. Digo temperaturu tebe. Ništa ljudi moji, to nešto bit će kratko, vas su da ste uživali ovo, naravno, mene prvi put ovo bilo, znači zagrevalo se auto, se kaže, sad ću vidjeti. Znači to ljudi moji, vidjeli ste, malo smo podigli aparaturu auto, znači ono malo i staro, sad ću vam snimati da vidite auto, vidite kako je stano. U voznom stanju, ali treba menjati ulje, brate, i svećice. Mislim, može ovako da se vozi, ali treba da menjaš ulje, da radiš mali servis, brate, i ovo. Inače ljudi moji, dosta je lakše za vožnju, ovo ako neko auto nije veliko, inače bi otišli u Pronaliju, vidite da sam vozio, znači tamo nekde gore, a mogli smo da idemo, dobro nismo išli. Znači auto je ono malo, hvala Bogu, znači ono nije teško da se vozi, meni je prvi put da se vozim ovako neko kola, a vi ako ste uživali, ovo je nešto bilo, prvi put sam vozio, hvala što ste gledali, ako ste uživali, naravno, subite se na kanalu i pomognite mu u radu, čao. Sobom ko nikad